Rođen sam u Kragujevcu 15. februara 1952. godine i bilo je zanimljivo u Skupštini Srbije kad je DOS određivao datume za republičke praznike. I onda su na kraju saznali da se zalažem da 15. februar, da Sretenje bude republički praznik i zato što je to moj rođendan. Rođen sam na Sretenje. Imao sam teško detinjstvo zato što sam rano ostao bez majke i brata, potom i bez oca. Onda sam morao sve sam da radim u životu i kad me pitaju što se više ne smeješ, mnogi ljudi ne znaju da to čovjek povuče iz detinjstva i ja umem da se ne smejem, ali kad je neka teška situacija, ne umem da glumim da se smejem, a osjećam da nije vreme za smeh. Počeo sam vrlo rano da radim. Ja sam napustio pravni fakultet zato što više nisam mogao da se izdržavam i počeo sam rano da radim na pruzi Beograd-Bar. A onda sam radio na gradilištima širom, ne samo u Srbiji, išao sam čak i u Trebinje da radim i to je potrajalo, Boga mi, dugo godina. Oženio sam se u međuvremenu između dva gradilišta, čak sam u Trebinje i odveo suprugu i nije nam se tamo rodio stariji sin, nego sam je poslao u Kragujevac da se porodi. Eto, nešto mi je govorilo da će biti problema oko izvoda iz matične knjige rođenih ili tako. Onda sam prešao u Beograd na podzemni železnički čvor, pa u Kragujevac, tamo nam se rodio i drugi sin i onda morao sam da se vratim u Kragujevac, tamo su mi i preci, i rodbina, i grobovi mojih. Veoma skromno sam živao i detinjstvo i dečaštvo i kao mladić i kao momak i rano sam otišao da radim u nepoznat kraj, izvan svojih drugova, čak i izvan običaja svojih. Ja sam otišao prvo u Priboj da radim. Tamo sam prvi put ušao u sela koje su bila potpuno muslimanska. Ja nisam znao da to može da bude. Bio sam mlad. Šta ja znam iz detinjstva? Meni je stalno ostala želja. Ja ne znam kako da to ispričam, da ne bude patetično. Ja imam dva sina i deca kao deca. Stalno su se nešto svađali i koškali dok nisu odrasli, naravno. A meni je ostala tuga za bratom i čak sam nekad i previše žestoko reagovao kad se posvađaju, samo zato što mi mnogo nedostajao brat. Eto, to je, ja ne znam, sestru nisam imao, pa ne tugujem za sestrom, ali volio bih da imam brata i čini mi se da sam brata pronašao u Vojislavu Šešelju. Sad ostadoh i bez drugog brata. To je ono što mi nekako nedostaje. Nedostajali su mi roditelji kad sam pravio kuće. Zato što je trebalo da neko posluži piće, da vidim, svi smo počeli nekako istovremeno u tom naselju da gradimo kuće. Svako je imao roditelje na kući, ja nisam imao. Ali moje komšije znaju to, pa sam nekako uz njih to drugačije prošao. Ja imam jedan nadimak, drugi pokušavaju da mi nametnu, pa im nekako ne ide. Ja sam kao dečkić dobio nadimak Ždrale, a to je u stvari po ptici ždral, koja je dugačka, tanka, i ja sam takav bio mršav. Ja sam izrastao za leto i taj nadimak moji Kragujevčani koriste. A onda ja sam 90. godine sam iz preduzeća 22. decembar u Kragujevcu prešao u javno preduzeće i 90. i polovinu 91. sam bio tehnički direktor javnog preduzeća koje u svom sastavu ima i gradska groblja. I onda su moji suparnici pokušavali da mi nametnu nadimak Grobar, a meni je to odgovaralo, ja navijam za Partizan, ja sam grobar i radio sam i na groblju, meni to uopšte ne smeta. To pokušavaju da, kad god hoće da me omalovaže ili kad žele da mi umanje šanse, oni kažu, evo ga ovaj grobar, on će to
a ja onda kažem, pa dobro, sahranjivao sam i bolje ljude od vas i to uvijek prebacim na šalu. To su mi, znači, jedan nadimak koji je pomalo već zaboravljen, dečački, dečji, i drugi koji pokušavaju da mi nametnu, ali nekako ne ide. Nikome zaista ne zove Grobar, izuzev onoga ko me mrzi, a možda sam i pružio nekom priliku da me mrzi. Ja rado ulazim u duele bilo koje vrste, veoma često pobeđujem u tim duelima i onda naravno stvori se zavist. Ja se malo družim sa drugovima iz detinjstva zato što su oni u Kragujevcu zauzeti svojim problemima, a meni je toliko dragocena subota i nedelja pre podne da provedem sa porodicom, tako da, mada mnogo ljudi dolazi kod mene u kuću, znaju da sam subotom, nedeljom tu, ali to su uglavnom ljudi kojima treba neki savet, pomoć, tako da se sa njima malo družim. Šta ja znam, detinjstvo je bilo teško, to je bilo radničko detinjstvo. Moj otac je bio VK puškar, kontrolor oružja u namenskoj fabrici u Kragujevcu, majka je bila domaćica. Mi smo svi živeli u radničkom naselju, otprilike isto. Plate su bile skoro iste, majke nam nisu radile skoro nikome. To je bilo ogromno dvorište, bilo je 30 porodica u jednom dvorištu. Svi smo bili, istina, oprani, ispeglani, ali zakrpljeni pomalo. Snabdevali smo se uglavnom od rođaka iz sela i drvima i namirnicama. Tako se to živelo. Pamtim prvi televizor na kredit, prvi frižider. To je sa ogromnom radošću unošeno u kuću i mislim da smo svi srećnije živeli. Zato što nas nije hvatao tada ovaj mentalitet velikih potrošača. Imalo se novaca da se preživi i znali smo svi da bi čovjek uspeo u životu da mora da radi, da mora da nauči nešto, da mora nekim poslom da se bavi. Ovo otkako su našu decu odvojili od nas i odveli po kafićima i u noćna dežurstva po kafićima, ovo otkako se otac i sin sreću ujutru, otac možda ide na posao ako mu fabrika radi, a sin se vraća iz kafane, ovo otkako otac više ne stiže da daje savete sinu, upropastilo je očigledno u velikoj meri srpsku državu i srpski narod i mnogo će da nas košta. Počelo višestranačje, 90. godine, obnavlja rad Narodna radikalna stranka i ja sam se odmah javio. Posle nekoliko meseci sam otišao na prvu tribinu stranke u Ivanjicu. Nisam bio zadovoljan kako govore. Tražio sam reč, pa sam i ja govorio. Onda su me zvali. Pa samo me zovnu telefonom i kažu dođi u Suboticu u petak, imamo tribinu. Ja se pomislim dok odem gore, pa bez novaca, bez sredstava. Teško, ali ipak sam u septembru 2000. godine, u septembru sam izabran za potpredsednika Narodne radikalne stranke. Izašli smo na izbore u decembru 2000. godine i osvojili oko 60.000 glasova, ali nismo imali nijednog poslanika. Ja sam vidio da to tako dalje ne ide. Uglavnom su advokati bili predsjednici opštinskih odbora, zato što je Veljko Guberina kao predsjednik u svakom mestu u Srbiji imao advokatsku kancelariju s kojim je sarađivao i advokati se prihvatali da vode stranku, ali zato kad se skupe u Beogradu i kad počnu da vode sporove između sebe, to je trajalo danima i noćima. I kad smo loše prošli na izborima, a trebalo je da pobedimo kao radikalna stranka, ja sam tražio od Veljka Guberine da imamo kongres i da biramo predsjednika od više kandidata. On je to odbio i ja sam onda pronašao broj telefona doktora Đorđa Nikolića, kod koga je Vojislav Šešelj skoro svako veče u Beogradu bio. I tada sam razgovarao sa Vojislavom Šešeljem prvi put i predložio mu da se sastanemo, predstavio se i rekao da bi trebalo da ja predlažem da malo politički sarađujemo. On je rekao, ajde organizuj prvo tribinu, jednu promociju knjige
u Kragujevcu, ja ću doći da govorim na toj tribini, na toj promociji knjige, pa ćemo onda da vidimo u Kragujevcu šta ćemo i kako ćemo. I ja zakažem promociju knjige i na 3 dana pred promociju ja napišem da je gost i Vojislav Šešelj, sala je bila krcata. To je bio završeni 2. krug izbora za poslanike. U Kragujevcu od 5 poslaničkih mesta na svih 5 je pobedila opozicija tadašnja. I Vojislav Šešelj je održao tu tribinu, posle toga smo malo sedeli i ja mu predložim da ujedinimo Narodnu radikalnu stranku i Srpski četnički pokret, zato što sam bio ubeđen da Srpski četnički pokret neće moći da privuče veliki broj birača zbog te anateme koju su pojedinci za vreme Drugog svjetskog rata, predstavljajući se kao četnici, stekli, maltretirajući ljude po selima, ubijajući, tako, bilo je svega. I onda je on otišao u Englesku i Nemačku, ali se krajem januara javio i predložio da izvršimo ujedinjenje. Mi smo čak tu pozvali bili i onog Babića iz Seljačke stranke, što je sad, vidim, pristupio Batiću i još neke, čak i narodne poslanike. I u Kragujevcu smo 23. februara pokušali da ostane Narodna radikalna stranka. Veljko Guberina to odbio, nije hteo čak ni da dođe na taj kongres ujedinjenja i mi smo onda tu doneli odluku da formiramo novu stranku, da ne bismo ulazili u sporove s njima oko imena i stranku smo nazvali Srpska radikalna stranka. Vojislav Šešelj je izabran za predsjednika, ja za potpredsjednika i evo od tog dana 2001. godine neprekidno zajedno svakog dana smo se ili videli ili telefonom razgovarali. Već u martu mesecu na jednoj promociji u Aranđelovcu došli su neki mladići iz Borova sela i rekli da su mnogo ugroženi, da bi im pomoglo kad bi se neki dobrovoljac došao iz Srbije i već 4. maja su u Borovu selu dobrovoljci primili borbu kad su ih ustaše napale. Tako da smo celu tu godinu proveli ne u političkim sukobima, nego u ratu. I pružili podršku Slobodanu Miloševiću za sve što je tada činio u pokušajima da odbrani Srbe. Bili izvikani i došli na loš glas kod ostalog dela opozicije i to nas prati i dan danas. U odbrani srpstva mi smo doživjeli da budemo nazvani fašistima. Onda sam ja otišao u Slavoniju kao dobrovoljac. Kad sam se vratio, posle nekoliko meseci imali smo izbore, prve izbore za Saveznu skupštinu. Ja sam bio na listi Srpske radikalne stranke i tako sam postao savezni poslanik u prvom sazivu Savezne skupštine Savezne Republike Jugoslavije. Dobrica Ćosić je izabran za predsjednika Jugoslavije. On je krajem godine raspisao vanredne izbore. Raspisani su na svim nivoima, tako da predsjednik može da obezbedi vanredne parlamentarne izbore. I onda sam ja prešao na listu kandidata za Narodnu skupštinu Republike Srbije. Tada sam postao narodni poslanik, šef poslaničke grupe i od onda sam bio uvek narodni poslanik, a povremeno i poslanik u Veću Republika Savezne skupštine. Od onda traje ta moja borba, večita borba, a nije više ni sa vetrenjačama, ne znam kako bih to nazvao. Bio sam ogorčen i suparnik Slobodana Miloševića i kad niko nije smeo da mu se suprotstavi, ja sam mu pisao otvoreno pismo u kome sam ga nazivao i diktatorom i pozivao ga da se ubije čak. Toliko sam bio ogorčen na predaju Republike Srpske Krajine. Posle toga sam 2 meseca proveo u zatvoru u Gnjilanu zato što je Milošević naredio nas pohapse na jednom mitingu koji nismo ni održali i tada je policija uletela među nas i za svakog od nas su pronašli po nekoga koga smo mi tukli na tom mitingu. To me još više učvrstilo u veri da Miloševića treba skinuti s vlasti. Međutim, prolazile su godine, ostala opozicija sa nama nije htjela da sarađuje. Došli su izbori 1997. Izbor vlade 1998. godine. Niko nije hteo da uđe u vladu. Milošević je obećao da ćemo sačuvati Kosovo i Metohiju. Mi smo ušli u vladu Republike Srbije. 1998. godine potpuno uništili albanski terorizam.
1999. godine, a narod je to hteo i rekao na referendumu da hoće. Doživjeli smo i bombardovanje, posle toga obnovu i sve se to tako skupilo u narodu i ta gorčina i mediji su radili protiv nas da smo 2000. godine doživjeli poraz na izborima i ja kao kandidat za predsjednika Savezne Republike Jugoslavije. Polarizacija izvršena na Koštunicu i Miloševića. Mi smo spasli svoje birače, prikupili svoje glasove, odmah krenuli protiv DOS-a, dokazalo se da smo bili u pravu i da taj konglomerat stranaka ne može da radi kako treba, da ne misli dobro u Srbiji. Onda ove godine dva udarca jedan za drugim, najpre odlazak Vojislava Šešelja u Hag, koji je, ne znam, ostavio sve radikale u suzama, pa i mnoge građane Srbije, majke posebno, koji nisu radikali. Pa onda ubistvo Zorana Đinđića koje su pokušali da pripišu nama organizaciju ubistva, podstrekavanje na ubistvo. Već su se pojavljivali u novinama ti mali političari iz DOS-a, govorili smo fašisti, da smo mi doveli do ovog stanja, da nas treba zabraniti. Ja sam se to žestoko usprotivio na nekoliko konferencija za štampu, izdržali smo i to. Onda su došli plodovi tog Šešeljevog odlaska u Hag. To jednog dana u istorijama srpskog naroda, srpska deca će učiti koliko je to veliko delo. Da čovjek ode sam dobrovoljno u Hag samo zato da bi pred celokupnom svetskom javnošću dokazao da srpski narod nije genocidan, da mi nismo fašisti, da smo ovaj rat ušli bar sa onakvom željom s kakvom i svi drugi, da svoj narod spašavamo, da svoju teritoriju spašavamo, da su pojedinci možda i činili ratne zločine, da nam dokazi za to trebaju, da ćemo mi sami da im sudimo. Ali je tada pao na mene najveći teret da kao zamenik predsjednika Srpske radikalne stranke preuzmem stranku i da je najpre da je spasim, onda da je vodim u pobedu koja jednog dana mora da dođe. Na svu sreću ja imam izvanredne saradnike. Kad su raspisani predsjednički izbori, Vojislav me zvao i odmah rekao da ja treba da budem kandidat i da će on da pošalje pismo podrške mojoj kandidaturi, ali da sazovemo sednicu Centralno-trgovinske uprave i da na toj upravi raspravljamo o tom njegovom predlogu, da donesemo odluku. Mi smo odluku doneli, ja sam postao kandidat za predsjednika Republike. Za 2 dana smo skupili 13.200 i nešto potpisa, predali, kandidatura je potvrđena, počeli su i napadi na mene. Najčešće znam šta to sve mogu da primene protiv mene. Jedno je saradnja sa Miloševićem, drugo je da neću moći da sarađujem sa svetom, treće da sam ja fašista, iako sam ja samo nacionalista i volim ovu državu i ovaj narod više nego sebe, iako je i državu i narod stavljam iznad svoje porodice, iako ne mrzim nikoga na svetu. Ja naravno imam negativan odnos prema onome što nam Amerika i Zapad čine, zato što ne vidim ni jedan njihov dobar gest prema srpskom narodu, prema srpskoj državi. Ali za ljude koji žive u Srbiji, ja prema njima nemam mržnju. Ja mogu samo da kažem čije političko delovanje mi se ne sviđa, bez obzira na to da li je Srbin, Mađar, ali to me ne svrstava u neprijatelje tog naroda. Ja ljude volim kad su dobri, mrzim kad ne valjaju i niti su svi pripadnici manjina loši, niti su svi Srbi dobri. Tako da me to ne vodi i to me ne opredeljuje. Pa ja ne mislim da budem predsjednik za bilo kog grada, ja hoću da budem predsjednik Srbije i želeo bih svima želeo da bolje živi i nema veze ko će da pobeđuje, jer predugo loše živimo i predugo nema osmeha na licima i predugo već gledam i mršavu decu i bolešljivu decu i naše žene neuredne zato što moraju da odvoje po neki dinar više za decu, a ne ostaje za njih. I muškarce koji se odaju alkoholu zato što stoji večito pitanje jesu li doneo platu, jel toga ima dovoljno. Zaista bih želeo da počnemo da živimo normalno kao i drugi ljudi
i da budemo ponosni. Srbija mora da se uspravi, mora da se sa kolena digne na noge, dosta obora, dosta jada, šta sve nismo preživjeli za ovih 13 godina, ali mora da bude bolje. Ja sam ubeđen da će da bude bolje, a da bi bilo bolje moramo malo i između sebe da se izmirimo. Previše je mržnje nagomilano i ja mislim da nam to drugi serviraju. Ali ponavljam, to je posao i za Akademiju nauka, i za Srpsku pravoslavnu crkvu, i za političke stranke. I mislim da će novi izbori pomoći u tome, pošto dolaze posle perioda u kome smo svi bili bar jednom i na vlasti i u opoziciji. I kad u Srbiji izabrana vlast, kad ne bude proganjala do tadašnju vlast, ja mislim da će u Srbiji biti mnogo bolje. Mene ne privlači Zapad, ne privlači me Amerika, ne privlači me njihov način života, zato što sam tamo obilazio našu emigraciju i video ono što naši ljudi na filmovima ne mogu da vide. Ja sam video Ameriku i sa druge strane. Ja sam video Ameriku koja uništava čoveka, video sam ogromnu bedu, video sam crnce koji nemaju nikakvu budućnost, a žive u demokratskoj zemlji. Ja sam shvatio da smo mi za Ameriku samo beli, inače nama je namenjena sudbina Indijanaca, Crnaca. Amerika je država koja je sve svoje smrtonosno oružje nazvala po Indijancima, po plemenima njihovim, Tomahavki, Apači, Čiroki, baš da pokaže kako je uništila jedan narod i kako će tim oružjem da uništava i druge narode. Ja ne kažem da smo mi Srbi ni najstariji narod na svetu, ni najbolji, ni najlepši, ali među prvima jesmo sigurno. To je razlog zašto nas toliko mrze. A kakvu ćemo sudbinu imati? Pa to zavisi, ja mislim, i od Srpske akademije nauke, i od Srpske pravoslavne crkve. I jedni i drugi su u velikoj defanzivi. Jedni i drugi se sklanjaju od odgovornosti. Sad treba preuzeti odgovornost. Treba ovaj narod i duhovno i moralno ponovo dići. Mislim da nam je narod pao. Mnogo je apatije. Znate, kad imate raspisane izbore i vidite da su u pravu oni koji govore da neće izaći dovoljno ljudi. Pa kakva je to država u kojoj ljudi neće da izađu na izbor? Šta tu nešto fali, nešto nedostaje? Kakva je država u kojoj narod više ne gleda državni dnevnik jer zna da lažu? A ja nisam vas pitao da lažem i možda bi to smeta u politici. Već 51 godinu živim i neprekidno se borim prvo da opstanem, pa da se zaposlim, pa da zasnujem porodicu, pa da svoju decu vaspitam kako treba, a ponosan sam na to kako su vaspitani i nikada sa njima nisam imao problema, posebno u poslednjih 13 godina, to je vreme u kome mnogo sam bio izvan kuće i sve je palo na moju suprugu koja ih je i podigla, vaspitavala i napravila od njih dobre ljude. Starijeg sina sam oženio, mlađi je blizu, mada još nije služio vojsku, ali ima ozbiljnu vezu, tako da ću uskoro biti porodično potpuno smiren. A onda još ostaje da pobedimo DOS, da omogućimo Srbiji vanredne parlamentarne izbore, da pobedi i da na vlasti bude uvek onaj koji ima najviše glasova i najveće uporište u srpskom narodu i onda ću zaista biti miran. Eto, imam 2 livade koje su mi ostale od oca, tu sam posadio šljive, jabuke, kruške, to ja održavam, kalemim, evo večera se pogađam za jednu kacu od 500 litara, trebam za neke jabuke. Pokušavam da se bavim svim onim što se moji preci bavili, da to ne zaboravim. Mene je Beograd odvojio dosta od Kragujevca i od rodnog sela mog oca, ali ja to pokušavam da vikendom nadoknadim, iako mi se Voja vrlo često ljuti i kaže što nisi u Beogradu, pa šta da radim subotu i nedelju, da poludim u Beogradu, tamo se malo toga dešava subotom i nedeljom, a meni nedostaje planina, nedostaje mi, ja berem dosta lekovitih trava, dosta pečuraka, supruga i ja smo baš daleko otišli u tome i tako bavimo se onim što može da subotom i nedeljom
odmori čoveka i da ga pripremi za težak život. Političari vode težak život, to čovek brzo ostari kad se bavi politikom, zato što je dan prekratak da uradite ono što bi trebalo, a onda stalno postoje neki napadi, stalno izazovi, stalno dueli, stalno, ja mislim da me toliko prate da bi se obradovali kad bih negde stavio prst u nos da to objave, samo da mogu da mi naškode. I to onda čoveka zamara. Ja sam vozim automobil zato što sam imao saobraćajni udes kad me neko drugi vozio. Nažalost, taj dečko je poginuo i od onda više me niko ne vozi. Jedino kad sam slomio nogu nekoliko meseci nisam baš mogao da vozim. I to mi je fizički napor, ali mislim da sam u godinama kad bi me prestanak fizičkih napora brzo ostario. Tako da pokušavam da živim normalno, iako je bavljenje politikom sve samo ne normalan život. Ali u mojoj porodici su odnosi normalni, uspevam da to još uvek održim. Nadam se da ću dočekati da vidim Srpsku radikalnu stranku kao pobednika i Vojislava Šešelja kako se vraća iz Haga i onda bih mogao i da umrem, čini mi se. Zaista od tih materijalnih bogatstava meni više ništa u životu ne treba. I ne ludujem ni za... Meni treba ispravan automobil, ne interesuje me marka. I treba da bude malo udobniji, previše sam na putu i ja imam kuću u Kragujevcu, imam stan u Beogradu, imam odelo da obučem kad negde pođem, zaista mi više ništa ne treba. Ne znam, nemam glad za sticanjem materijalnih bogatstava i nema te gladi ni u mojoj porodici, ni kod moje dece. Mislim da, mada stariji ima problema nikako da se zaposli, samo zato što je moj sin, a želi da živi u Kragujevcu. Kragujevac mali grad, niko ne sme da ga zaposli, ali on to izdržava kao što je uvek izdržavao, zato što je moj sin. Eto to, još kad bih njega zaposlio, ja mislim da bih mogao da kažem da sam skoro sve obaveze ispunio.